Pozdrav svi mi, dobrodošli u naš novi video. U današnjem videu ćemo da igramo Bravo Stars. Druga epizoda. Da, druga epizoda na kanalu. Da, a ovog puta ću da igram sa Pam, Pam, Very Good Pam. Ajde. Ja sam inače dobio gadget za Pokoa. I ja isto. A znate šta, moj drugi je upravo sada bio dobio Leona. A meni je Amber umiljeni bravur zato što je najbolji. Bukvalno, Leđi. Najbolji. Leđi. Kako si rekao Leđi. Dođi ovdje, ako te neko dira, gdje hi? Dobro, imaš healing, to što je super. Ne, napalo me Jackie! Napalo me Jackie, je bilo. Dobro je, ti imaš... Prvi gadget! Imam ultu. Dobro. Dobro, ja imam healing. Zapravo, hajdemo brvo te obore. Ja ću sa Gale-om. Neću da vas healam sve. Ne, imamo... Šta? Imamo Leđija. A si idu ovaj sada gadget što sam sad iskoristio? Mreće te. Brani. Šta ne braniš? Izvinite, molim vas, zabagovao mi ovo. Znate mi dalje, da znaš, mi dalje snimamo. Dobro, znam. Dobro, snimamo. Ja ću sa Dynamite. Dobro, Geo. Šta si? Ja moram da idem. Ti snimaj tako da vidimo se. Ćao. Ćao. Izvinite, molim vas, moj brat je morao da ide. Znači, igramo se, što sam ja ušao, sa Dynamite-om. Glupi Barry. Naravno, ljudi, naravno. Kako su glupi? Nećemo jedno. Edgar. Edgar.
Eto ljudi, šta se desi? Ovi ljudi su najgluplji, branite ovo. Primo. Zašto su ovo su najgluplji likovi? Ja samo sad gubim to. Ljudi, snimam već 6 minuta. Kako?